A ovo kad budu saznali, haos u reality zadruga nastaju kada su Saška Karan i Marko Đedović ukrili veliki deo ovog nedeljnog budžeta, zbog čega je većina takmičara dobila svega po 1000 dinara. Na svom muku Vladimir Tomović i Jelena Pešić rešili su da se našale s Ivanom Šopić, sakrivši im novac i vlažne maramice u štek. Vidi, uzeo sam ovo od Šopićke sakrije da je malo zezamo, rekao je Vladimir koji je već prethodno ukrao 2000 dinara. Odakle njoj je ovoliko para, pitala je Pešićeva i sakrila novac u garderober. Kako će Ivana reagovati kada shvati da joj nema novca, a i nije bila baš prezadovoljna kupovinom? Na to još i ova šala, videćemo.